prošle ponoć, jednom ujutru, na farmi. Situacija nije baš nešto sjajna, ovaj. Taj smo se ovde malo stacioniramo i pregrupišemo, ovaj. Međutim, kao prvo, ovaj vlasnik nije baš nešto oduševljen našim boravkom ovde. Ovaj, njegov doček je bio prilično hladan i nešto najviše prijateljski. Ovaj, njegova keva dok je vodila farmu, to je bila neka druga priča, ona je bila ono u fazonu. Ovaj, nekog šerovanja, nekog da kažeš hrišćanskog duha, zajednice, deljenja, brižnosti i tako dalje. I njegov otac kad je pravio farmu imao je na umu neku širu ideologiju, možda onoga kako bi bilo najbolje da ljudi opude se jedni prema drugima i da grade neku ekološku ili permakulturnu zajednicu. Međutim, ona je već stara i to je morala da preda njemu, pošto on je general lik koji je iz grada i trebalo mu neka, da kažeš, zanimacija, nešto da će da se nađe, a njena ćerka, to je njegova sestra, ona je previše nestala, kako da kažeš. Ona putuje, ide gore dole i nije neko ko može se posvetiti, a farma je zahtevna stvar, to je bizarija, to treba svaki dan biti tu, cimati se, rešavati stvari, ono, ima hiljadu nekih sranja. Tako da jednostavno je to preuzeo, ali nekako stekao sam utjecaj da je on sad tu više, da on to više vidi kao neko mesto za sebe i svoju porodicu, nego da tu ima neke strane ljude. Tako da ta neka priča se polako zatvara, čini mi se, ovaj, jednostavno to je prosto tako. Znači, drugačiji ljudi, drugačije energije. E sad, druge stvari ovde, druga stvar, umorao sam ovo već, teško da pričam, spava mi se. Jako su zapuštene sobe, da, ova soba gde sam ja ima puno vlage i nije baš prijatno, ono, ustanem ujutro i ono, osjeća se dobro, šamući sam, neće tu više spavam. Tako da, ovaj, trebalo bi naći neko drugo mesto. Neko drugo mesto za boravak. Ovaj, zapustio je sobe. Možda čak i namerno. Prosto, ne trebamo tu ljudi jednostavno koji će mu kurac. To je stvar pod broj 2, pod broj 3. Ne daje nam više da koristimo kuhinju. Tu veliku zajedničku i mislim, šta sad mi tu smo nešto improvizovali, ali to je sve ono, nije to to. Znači, definitivno nije to to, tako da treba još neke stvari da odradimo ovih dana, pa da se saberemo malo i da vidimo, da zagovorimo šta u stvari dalje da se akcija, pošto jednostavno nije to ta priča. Tako da, eto, to je izveštaj za danas.